S obzirom na to da je 2012. već onako polako na izmaku, po čemu ćeš i ti pamtiti? Svakako po rođenju svog deteta. To mi ostaje najjači utisak, ne samo 2012. nego mog do sadašnjeg života. Da li te zove tata? Šta misliš? Vezano 10 puta. Tata. Novinari se šale kad me to pitaju. Pa ja kažem, jeste li krišom trenirali? Jako? A jesam. Prvo je bilo, zašto je vežbe? Za deco, da. Ako najde mama, onda kao, mama. Ali kao, čim zamagne za ćošku, odmah, ta. I urodilo je plod. Šalim se, mnogo je slatko, nema ona pojma šta priča. Slaže neke slogove. Sad smo u fazi tika. Ko ćeš biti Deda Mraz ove godine? Biću Božić Bata. Pretpostavljam ćeš otputovati kod tvoje porodice Užice za božićne praznike ili možda razmišljate o nekom drugom putovanju? Pa nešto se dogovaram da rasporedimo Božić kod jednih baki i dede na ovu godinu kod drugih. Iako moram priznati da nam je vrlo ugodno i kad smo sami, kad smo nas troje sami. Bitno da smo zajedno sad, pa gde smo, da li smo u Kragujevcu ili Užicu, nije bitno, samo da smo together. I evo samo da te pitam za kraj, šta bi ti poželeo svim posetiocima Story portala u narednoj godini? Mnogo dece. Jer je to neprocenljiva stvar. Sve drugo ima cenu, ovo se ne da. Hvala puno na razgovoru i naravno mi tebi želimo sve najbolje u 2013. I ako je moguće da budeš još uspešnijima, da ne znam da li je to realno izvodljivo. Pa, bit ću još uspešniji ako budem još bolji roditelj. Hvala puno. Živjeli.